Sam joj rekla kad budemo išli na svadbu, negdje ima da postoji dogovor. Znači, ili ako ja ne mogu da se usrem ili nešto, ili da se usremo zajedno, ili da se dogovori ko će od nas da pije. Ali da se zna tada da se neke stvari tolerišu i da se ne radi. Da, i dan pre toga da se obezbedi tako. Ne, ne, sve je stvar dogovora, to ne znači da ja trebam da se rešim svaku noć, da dolazim pijana u krevet. Koji su tri? Njima je samo važno da se...